sunčanje nanosim kada sam na bazenu, otprilike na svakih pola sata. Nanosim samo na početku sezone, dok ne dobijem neku boju, kao da se zaštitim dok sam bela. Možda prvih 10-ak dana nanosim po 2-3 puta u toku dana. Koristim zaštitu za sunce više puta, recimo 5-6 puta sigurno. 3-4 puta. Kad uhvatim neku boju, slabo, ne koristim kreme, da. Na nekih sat vremena zapravo to radim. Ja se nekad ne mažem, nekad se mažem, ali ne volim da bude mnogo crn. Skoro nikad se ja ne mažem, sem kada izgorim, onda me mama natera. Ja ne volim baš da se mažem. Pa u toku dana mama mi maže kremu pa 2 puta. Broj na sredstvima za zaštitu od sunca, ja mislim da znači da štiti od određene količine UV zraka. Period koliko možemo duže da ostanemo na suncu u odnosu na to kad ne bismo imali nanet faktor. To stvarno tako. Ako je broj 35, onda će da nas ta krema će da nas štiti do 35 stepeni. Broj na kremi za sunčanje znači za zaštitu sunca. UVA i UVB zraci su... Pa to su neki zraci, verovatno, koji su štetni za našu kožu i koji mogu da prouzrokuju razne probleme. Čekaj, šta je? Aj, pomozi mi. Ultravioletni zraci koji utiču na kožu, na mladeže, naravno negativno. Pa mislim, opasni su. Sa visokim faktorom se može pocrniti čak i bolje nego sa nižim, zato što koža postepenije dobija boju i ta boja može duže da traje. Pa može da se pocrni, ali slabije. Ne može sa faktorom 50 nikako da se pocrni. Mislim da se može pocrniti sa faktorom 50, doduše potrebno malo više strpljenja. Kožu posle sunčanja negujem tako što nanosim zaštitni faktor ili neko mleko za telo. Obično koristim mleko za telo iz razloga što mi sunce dosta isuši kožu. Uglavnom namažem neko masno mleko za telo. Negujem kožu tako što se posle tuširanja namažem bebi uljem ili locionom vitaminskim. Nakon sunčanja nanosim after sun koji hidrira kožu i održava elastično. Zaštitu lica koristim svakako kremu za lice sa zaštitnim faktorom, a za telo koristim ili losion kremu ili ulje sa zaštitnim faktorom. U suštini isti faktor za lice i za telo, možda bih mogla i da kombinujem, ali koristim isto. Koristim istu kremu za lice i za telo. Ne, za lice koristim sa većim faktorom, a za telo koristim više ulja sa faktorom. Ja sam u principu jako neodgovorna osoba kada je u pitanju zdravlje, tako da ne koristim neki specijalni faktor za lice. A na svu sreću nemam puno mladeža,
Idem povremeno iskreno na preglede, moram, to mi je u opisu posla. Idem kod dermatologa jednom godišnje i pregledam svoje mladeže. Posećujem dermatologa redovno. Do sada nikada nisam štitila mladeže od sunca, niti sam ih pregledala. Slabije idem kod dermatologa i pregledam svoje mladeže. Mladeže najčešće zaštićujem tako što ne razmazujem kremu preko njih, nego samo ostavim tu tačkicu kreme. Nažalost, nisam do sada išla na kontrolu mladeža, ali ću da odem. Treba da se kontrolišemo, naravno.